U javnom preduzeću Gradska toplana 2018. godinu ocenjuju kao izuzetno uspešnu. Direktor Bratislav Ćirić posebno ističe završetak važnog investicionog ciklusa. Ono što je obeležilo 2018. godinu što se tiče toplane, to je završetak jednog velikog investicionog ciklusa, odnosno završetak ovog kompleksa u Senjaku gde se sada nalazimo. Ove godine završena je saobraćajnica u energani Senje kao, da kažem, finale tog investicijonog ciklusa i time i zaokružen investicijoni ciklus koji se odvijaju par godina, koji je podrazumevao i obnavljanje energane, obnavljanje toplovoda, nabavka novih kotlova i uopšte preseljenje energane i grejanje celog grada Pirota sa jednog mesta, odnosno iz ovog kompleksa u Senjaku. Aktuelna grejna sezona protiče bez većih problema. Što se tiče energenata, nema nikakvih problema. Mi imamo ugovorenog dobavljača, imamo ugovorenog prevoznika, ugovorene količine, sredstva za plaćanje tog energenta smo obezbedili, tako da samo pratimo dinamiku, držimo zalihe na optimalnom nivou da ne bi pravili troškove. S obzirom da idu praznici, sad ćemo malo pojačati nabavku mazuta da budemo spremni za prazniki, za eventualno neki veći pad temperature kada bi eventualno prešli u režim grejanja 24 časa. Planovi za naredni period su izuzetno ambiciozni. Prioritet je da se umesto mazuta pređe na nove energente, gas i biomasu. Ono što je izvesno, sledeće grejne sezone, ako ekskluzivno mogu da obećam da će sigurno biti novog energenta, za sada prednost ima CNG zato što je to manja investicija, zato što može brzo da se izvede i zato što naši kotlovi, novi kotlovi energani Senjak imaju već određenu pripremu za prelazak na, odnosno za konverziju na CNG. Takođe i gradska uprava i toplana razmišljaju o uvođenju biomase. Mi ovih dana imamo neke sastanke, razgovarali smo sa KFE-om, razgovarali smo sa Kancelarijom za javno ulaganje, preduzeli smo neke korake, imamo studiju izvodljivosti, videli smo da je to dobro, videli smo ekonomsku opravdanost u narednom periodu, radit ćemo na tome da se taj proces uvođenja biomase u energanu Senjak makar započne i da ga u neko dogledno vreme finalizuje. Što se tiče naplate računa za grejanje, Ćirić ističe da je procenat zadovoljavajući. Svima onima koji imaju velika dugovanja, toplana nudi mogućnost reprograma sa otplatom na duži period od 3 do 12 meseci.